Učite sa mnom tablicu množenja. Tablica množenja sa brojem 1. 1 puta 1 jednako je 1. 1 puta 2 jednako je 2. 1 puta 3 jednako je 3. 1 puta 4 jednako je 4. 1 puta 5 jednako je 5. 1 puta 6 jednako je 6. 1 puta 7 jednako je 7. 1 puta 8 jednako je 8. 1 puta 9 jednako je 9. 1 puta 10 jednako je 10. 2 puta 1 jednako je 2. 2 puta 2 jednako je 4. 2 puta 3 jednako je 6. 2 puta 4 jednako je 8. 2 puta 5 jednako je 10. 2 puta 6 jednako je 12. 2 puta 7 jednako je 14. 2 puta 8 jednako je 16. 2 puta 9 jednako je 18. 2 puta 10 jednako je 20. 3 puta 1 jednako je 3. 3 puta 2 jednako je 6. 3 puta 3 jednako je 9. 3 puta 4 jednako je 12. 3 puta 5 jednako je 15. 3 puta 6 jednako je 18. 3 puta 7 jednako je 21. 3 puta 8 jednako je 24. 3 puta 9 jednako je 27. 3 puta 10 jednako je 30. 4 puta 1 jednako je 4. 4 puta 2 jednako je 8. 4 puta 3 jednako je 12. 4 puta 4 jednako je 16. 4 puta 5 jednako je 20. 4 puta 6 jednako je 24. 4 puta 7 jednako je 28. 4 puta 8 jednako je 32. 4 puta 9 jednako je 36. 4 puta 10 jednako je 40. 5 puta 1 jednako je 5. 5 puta 2 jednako je 10. 5 puta 3 jednako je 15. 5 puta 4 jednako je 20. 5
puta 5 jednako je 25. 5 puta 6 jednako je 30. 5 puta 7 35. 5 puta 8 jednako je 40. 5 puta 9 jednako 45. 5 puta 10 jednako je 50. 6 puta 1 jednako je 6. 6 puta 2 jednako je 12. 6 puta 3 jednako je 18. 6 puta 4 jednako je 24. 6 puta 5 jednako je 30. 6 puta 6 jednako je 36. 6 puta 7 jednako je 42. 6 puta 8 jednako je 48. 6 puta 9 jednako 54. 6 puta 10 jednako je 60. 7 puta 1 jednako je 7. 7 puta 2 jednako je 14. 7 puta 3 jednako je 21. 7 puta 4 jednako je 28. 7 puta 5 jednako je 35. 7 puta 6 jednako je 42. 7 puta 7 jednako je 49. 7 puta 8 jednako je 56. 7 puta 9 jednako je 63. 7 puta 10 jednako je 70. 8 puta 1 jednako je 8. 8 puta 2 jednako je 16. 8 puta 3 jednako je 24. 8 puta 4 jednako je 32. 8 puta 5 jednako je 40. 8 puta 6 jednako je 48. 8 puta 7 jednako 56. 8 puta 8 jednako je 64. 8 puta 9 jednako je 72. 8 puta 10 jednako je 80. 9 puta 1 jednako je 9. 9 puta 2 jednako je 18. 9 puta 3 jednako je 27. 9 puta 4 jednako je 36. 9 puta 5 jednako je 45. 9 puta 6 jednako je 54. 9 puta 7 jednako je 63. 9 puta 8 jednako je 72. 9 puta 9 jednako je 81. 9 puta 10 jednako je 90.
10 puta 1 jednako je 10. 10 puta 2 jednako je 20. 10 puta 3 jednako je 30. 10 puta 4 jednako je 40. 10 puta 5 jednako je 50. 10 puta 6 jednako je 60. 10 puta 7 jednako je 70. 10 puta 8 jednako je 80. 10 puta 9 jednako je 90. 10 puta 10 jednako je 100.